Kad sam bio u Americi, u Las Vegasu i ulazim u crkvu, tamo bilo 200-300 Srba, u stvari 1200 ih ima svega u Las Vegasu. I pop zostavlja službu i pita me šta sam rekao Miri Marković. Rekao sam mi da je Mira moja žena ne bi landarala po svetu i bavila se politikom koju očigledno ne ide od ruke, ona bi sedala kući i mesila u štipce. Ne u štipke, nego u štipce. Znam ja čist književni jezik, ali i beogradski naglasak, ali u štipce. I onda, to je iz Australije isto. Ja ne znam gde to ljudi nisu čuli, da, za tu moju izjavu. A za restrikcije za meso, kako ste rekli? A za restrikcije, ovi što nam uveli sankcije, pa oni nas stežu s polja, a mi će da crknu iznutra, jer kad ti ne daju da izvezeš meso, onda mora sve meso da pojedemo mi, a onda teško si ga nama. Da je Da, bio, da. Pa da. sa julom je počeo propast Socijalističke partije. I onda su lovili, ja sam to Miri rekao u jednom intervju, nemoj da loviš kapitalce u svom rezervatu, nego lovi u tuđem rezervatu, pa dovodi. I ona prvo meni biđu, ka, jel hoćete u jul, dolazi novinar i pita me, jel hoćeš u jul? Ne mogu, reko, jul, sad je tek april, treba maj, pa jun, pa jul, a jul kad dođe, reko, ja moram spremim kombaj, žetva, onda u veliko i ne mogu da uđem, ja tek onako, samo u jul. I onda, tu je došlo do sukoba nje, ali nije to opredelilo da mene Milošević isključi iz partije, nego je opredelilo napad na Goricu Gajevića.